Očvamaj kada šta ja vidim. Znači evo dragi naši, kak ste? Evo umorna, baš sam se umorala. Ajde da šta ja vidim. Zdravo, evo izašli smo pit da hodamo. Da, danas smo kratkih rukava skroz zato što je fino vrijeme. Prelijepo, da. Zato što je predivno, prekrasno. Onaj motora tamo. Evo, vidite, znači, ljudi su na polju, evo, faktički. Eto, to je to.